pročitaj. Ponekad sam baš srećan što sam iz Kotora, onda na radiju puste Flamingose, pa skontam da mi je Mažga sugrađanin i više nisam srećan. Ali ti si čoveče, ti ovo što bi ja sredio, ti nisi Kotor, baš Kotor. Kako ti si dobrota. Ako ćemo iskreno, ja sam ipak Kotor. Kotor. Jer granica dobrote je jedno 200 metara od kuće. Ako vam se svidio ovaj video, pogledajte i ostale klipove na našem YouTube kanalu i kliknite subscribe.